Da, džingl je najavio ono o čemu ćemo pričati narednih minuta. Ja bih najavu počeo citatu. Ajde. Učinit ću sve da se popravi standard i vrati dostojanstvo vaspitačicama, spremačicama, nastavnicima, učiteljicama i svim prosvetnim radnicima koji vode računa o našoj deci. Mislim da ti ljudi zaista zaslužuju da im svi ukažemo daleko više poštovanja i ukoliko nakon ovih izbora budem došao na čelo grada, to će biti jedna od prvih kategorija društva kojom ću se pozabaviti. Upravo ovo je poručio Aleksandar Šapić, kandidat Srpske napredne stranke za gradonačelnika Beograda u jednom od poslednjih obraćanja. Naglasio je da svako društvo koje sebe smatra ozbiljnim mora da leži i bude oslonjeno na svoja četiri osnovna stuba. E pa, koja su to četiri osnovna stuba na koja bi trebalo da stavimo najveći akcenat i koji su dalji koraci u izbornoj kampanji? To ovoga jutra pitamo Aleksandra Šapića, kandidata Srpske napredne stranke za gradonačelnika Beograda. Dobro jutro, hvala vam što ste došli. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Pre nego što pređemo na ove poruke i zaista važnu priču koju ste, evo i sada je Goran pročitao jedan deo toga, ja moram da vas pitam koliko sva ova dešavanja u vezi sa Ukrajinom remete zapravo u ovom trenutku predizbornu kampanju? Koliko se čuju ove vaše poruke koje gotovo svakodnevno šalju? Svakako da je ovo primarna stvar koja najviše okupira pažnju ljudi širom sveta, Evrope, pre svega onda normalno i naših građana, jer rat je nedaleko od nas. Velika se nesreća sama dešava. Mnogo je žrtava, mnogo je izbeglih lica i ako neko zna koliko je to zlo, onda to znamo mi na ovim prostorima, jer nažalost samo par decenija unazad se to dešavalo upravo i našem narodu. Jeste. I to je potpuno normalno i logično i svakako da to jeste primarna stvar i svakako da će najvažnija na kraju i stvar ovih izbora biti kako će se Srbija postaviti, snaći u ovoj novonastaloj situaciji, jer očigledno da smo da živimo jedan moment ozbiljnih geopolitičkih promjena, promjena u svetu, možda čak i istorijski moment. Nadam se da neće doći do nekog većeg svetskog sukoba, ali je činjenica da svet neće biti isti, kao što posle korone više nije isti, tako neće biti isti ni posle ovih dešavanja gore. Mislim da će to, da, samo da završim. I mislim da će to zaista biti najvažnija stvar, pretpostavljam, u odnosu na šta će se ljudi odlučivati, kako će se odlučivati. E, pa to sam zapravo htela da vas pitam, jer mi nemamo zapravo sve stranke da su izašle u javnosti i rekle vrlo jasno svoj stav po pitanju upravo ove krize u Ukrajini. Mislite da to može da bude jedna važna stavka upravo na osnovu čega će se i ljudi... Sigurno će to biti najvažnija stavka. Zašto neki nisu izašli u to, stvarno neću da ulazim, to je stvar njihova. A mislite da bi trebalo samo, bar... Pa logično je. Ako je to stvar koja je očigledno da najviše zanima ne samo nas, nego sve građane Evrope, kako će se, šta će se šaliti. Jutro sam slušao ministra spoljnih poslova Nemačke koji kaže da imaju ozbiljan problem sa, ne znam, 50 i nešto posto gasa dolazi iz Rusije, 30 i nešto posto uglja koji uvoze. Znači, stotine... Svetsko pitanje. Tako je. Znači, ekonomija im je čitavo ugrožena. E sada, to je sad s jedne strane. S druge strane, a mi moramo da nastavimo da radimo, da živimo svakodnevni život. I mi jesmo u sred kampanje. Ja jesam neko ko se kandiduje za gradonačelnika Beograda ili koji predvodi tu listu, koja ukoliko bude dobila većinu će predložiti gradonačelnika i ne možemo sad zbog toga da stanemo. Naravno da sam svestan da pažnju okupira daleko više upravo ove teme o kojoj smo govorili, i to ne znači da ja ne treba da izlazim i da govorim o stvarima. Zašto? Zato što će i sutra život da ide, sutra će biti izabrana neka gradska uprava, morat ćete da radite, isto će... Mora da se živi, da. Mora da se ići ćemo u školu, vozit ćemo decu u vrtić, ići ćemo u park, koristit ćemo raznorazne sadržaje koje ovaj grad nudi i ja moram to da uradim bez obzira što mnogi su mi rekli, pa pitanje ko to gleda, ko ne gleda. Znate, moja obaveza je da se ponašam kao da se ove druge stvari ne dešavaju, ako sam apsolutno svestan i sam sam zabrinut i sam gledam i posmatram, ali mislim da je moja obaveza prema građanima Beograda da govorim o stvarima na koje ću ja sutra eventualno moći da utičem ukoliko mi daju poverenje i
I zato se tako i ponašam i trudim se da maksimalno profesionalno odradim ovu kampanju, bez obzira na objektivne okolnosti koje nisu nikome lake pa ni meni. I u skladu sa tim, evo, gospodine Šapiću, s obzirom da znamo i rezultati govore da ste dugo sa uspehom vodili opštinu Novi Beograd, dakle najmnogoljudniju opštinu u Beogradu, sada da li konkretno postoje, a pretpostavljam da postoje neki projekti koje ćete primeniti na ostatak grada ukoliko pobedite na izbore? Pa princip, mislim, suština jeste da pokušam čitav princip koji je na Novom Beogradu dao rezultate tamo gde sam mogao, jer nisu velika je razlika u nadležnosti predsjednika opštine i gradonačelnika. I to sam dosta puta govorio u ovoj kampanji i ranije. Čak sam to govorio onda kad mi to nije bilo u interesu, jer nisam mogao da budem nefer i nekorektan. Ja sam pred izbore 2016 ili 18, više ne znam ko je, rekao ljudima da ako imate vertikalu Republika, grad i opština, da je objektivno daleko lakše voditi opštinu jer imate vertikalu vlasti, svi su negde konektovani na viši nivo vlasti, a naročito gradske opštine koje su direktno korisnici budžeta grada Beograda. I tad sam rekao da bi verovatno bilo mnogo lakše na Novom Beogradu ukoliko bi predsjednik bio iz stranke koja ima vertikalu vlasti, a ja nisam bio tada iz te stranke. Jer je to prosto tako i to je istina. Ali uprkos tome uspešno ste vodili. Pa uspešno, ali šta hoću da vam kažem? Hoću da vam kažem, sve one stvari koje su dobre bile urađene na Novom Beogradu, u mojim okvirima svakako ću pokušati primjeni ovde. Ne da ću pokušati, nego sam siguran da ću daleko lakše uspeti da ih primjenim i da sprovedem, jer dobijem jedan mehanizam daleko veći, dobijate daleko veće nadležnosti, ovlašćenja. Pa jedan gradonačelnik ili gradonačelnik grada Beograd za svaku gradsku opštinu može da uradi najmanje 100 puta više nego sam predsjednik opštine, zato što je prosto statut grada takav. Tako da ću sve ono što je dobro na Novom Beogradu pokušati da prenesemo i naravno da unapredim i mnogi druge stvari koje sam na Novom Beogradu i sam uviđao, ali jednostavno nisam mogao jer mi moja pozicija to nije dozvoljavao. Kao što su možda, na primjer, splavovi na Savi? Kao što su, na primjer, splavi na Savi, uređenje priobalja, pa jeste, evo, ja ću sad baš odavde, kada budem od vas odavde otišao, idem baš tu na ovu Dunavsku stranu kod sportskog centra Srđan Gale Muškatirović, da također razgovaramo o uređenju priobalja, tu se sprema veliki projekat tog Glinskog parka, ali to ne treba da bude završetak uređenja priobalja, ja bih stvarno voleo da u period ispred nas, ono što je najveća prednost grada Beograda, to je da leži na dve reke, smo na ušću dve reka, da imamo puno priobalja i obalskih prostora, da sva ta šetališta sredimo. Ne kažem ja da ne treba da imamo splavove, ali mislim da ono što se, kako je na Novobeogradskoj recimo strani završilo onoliki broj splavova, u onom jednom komunalnom neredu, jedan komunalan nered gde tamo živi stotina hiljada ljudi, otprilike blok 70, 44, 45, 70a. I mnogi svraćaju da šetaju koji ne žive na Novom Beogradu. Da, tu postoje i noćni klubovi i tako da. Znači ja mislim da to može se urediti uz uređenje šetališta koje tamo nije uređivano od kada se napravilo, ali ne samo to šetalište, i Zemunsko šetalište, i ova druga deo Novog Beograda, i obala Dunava. Ideja mi jeste da, recimo za nekih, hajde, da pričamo o dva mandata. Nekad je teško sve uraditi za jedan mandat. I ne mora znači da ću ja biti drugi mandatnik. Neko će doći posle mene, naravno. Valjda jeste suština ovog posla da ostavljate iza sebe, da otvarate mogućnosti onome ko dolazi da može da nastavi u tom pravcu. Ja mislim da Beograd zaista može da svoje obale tako uredi da budu najlepše u Evropi. I na kraju kraja videli smo sa ovim šetalištem pored Beograd na vodi. Kako je moguće da se to uredi, to će još više se sređuje. Znači, ako je mogao šetalište Beograd na vodi, siguran sam da može i šetalište na Novom Beogradu u Savsko, siguran sam da isto tako može i Zemunsko, siguran sam da može i ovo Dunavsko ovde sa ove strane Starog grada. Potpuno sam siguran da je sve moguće. Naravno, mora da postoji odlučnost, moram dobijem i podršku građana za takve stvari. Znate, postoje razne interesne grupe. Ljudi stalno kažu da su političari i politika o svemu odlučuju. Imate mnogi interesne grupe koje, nezavisno od politike, poprilično su uticajne u jednom društvu. I vi imate one koji, ne znam, ugostitelje, imate ovakve, imate one. Znači, mi moramo i tu da izbalansirate. Da izbalansiramo i ja sam već sada u ovoj kampanji dobio raznorazne poruke sa svih strana i kad sam Nadi Ciganlije rekao da ne može jedna trećina Nade Ciganlije da zauzima 50 ljudi koji igra golf, to je nenormalno. To nije prirodno. Ako imate biser Beograda u centru grada, tako prirodno bogatstvo, ako imate vikendima samo leti Nadu Ciganlije dođe par stotina hiljada ljudi koji koriste sjajne sadržaje i sportske terene i šetališta i biciklističke staze, a onda trećina Ade
imate tamo za 5 ljudi ili za 50 ljudi koji igraju golf. To nije normalno. Napravićemo golf terene negde na obodima grada kao svugde u svetu, a taj prostor mora da bude jednak za sve građane. Pa daj onda da napravimo taj biciklističko-pešački most na Novi Beograd, Zemun, Surčin, čitavu stranu. Takođe otvorimo Dado Cigalno. Pa i tu sam dobio pretnje. Ko si ti? Kaže, pa dobro, ako nisam niko, ali ako dođem tu, ja ću u to da krenem. Pa sad, ko živ, ko mrtav, mislim. Sad kad ste pričali o toj politici kontinuiteta i o tome da zapravo možda sa jednim mandatom nećete stići da uradite i da napravite sve promene koje ste zamislili, ali da očekujete da neko ko dođe nakon toga to nastavi, upravo to pitanje Beograda na vodi, pa i pitanje spomenika Stefanu Nemanji jeste nešto oko čega se pre ove krize u Ukrajini su se lomila koplja kada je reč o predizbornoj kampanji. Čuli smo različite stavove od toga da će se izgradnja Beograda na vodi prekinuti do toga da će se spomenik Stefanu Nemanju izmisliti negde. I čak su neki vaši protiv kandidati imali brojne kritike na račun vaših stavova upravo po pitanju ovih tema. Pa imali su, evo, imali su i vratit ću se na to. Pa pre neki dan sam takođe bio tamo na ovom železničkom mostu, kako se zove, stari Savski most. Prosto je plasirana tema kako neko hoće sruši most i tačka. Neistina i laž. Znači, mi imamo tamo neuslovan stari most, da ne pričam nacistički nemački most koji nema nikakvo istorijsko značenje, osim što je tada napravljen da bi mogao da prevozi teško naoružanje za vreme nemačke okupacije. Takvih istih mostova je napravljeno 60 u Evropi koji su svi srušeni posle par godina nakon Drugog svjetskog rata. Ali naš je preživao spletom nesrećnih okolnosti, jer sve je bilo sutra, dočeka smo mi 80 godina. I onda nešto preče, da. Na mostu koji, ja se sjećam kad sam položio vožnju 90. godina, uvek sam izbegavao taj most, jer ako mi najde tramvaj, nisam siguran da ću da ga zakačim. Da ne pričamo o bušenju guma, o svemu. Neuslovan most koji ne može da primi saobraćaj ni sa Novog Beograda, ni sa druge strane. Tako je. I sad steknu se uslovi. Ne samo da napravite tu novi most, nego da izbušite tunel koji je počeo Josip Broz da ga buši tamo 50. godina, koji treba da smanji, recimo, zagađenje i buku u centru grada za 14%, da spoji dva najdalja dela grada, Karaburmu, Višničku banju, čitavu levu obalu Dunava, jer treba da izađe iznad Pančevačkog mosta i ovaj Novi Beograd, gde je ovde deo, znači dole pored Ekonomskog fakulteta. Taj tunel od 1,8 km, novi most sa 4 trake, sa biciklističkom stazom, sa šetalištem da možda ga pređete. I petlja, recimo, na Novom Beogradu, veliki kružni tok koji će da skupi, da se produži iz bulevara Nikola Tesle iz Zemuna koji dolazi i da produži paralelno tamo kao novobeogradskim blokovima. To je projekat koji suštinski menja ne samo taj deo Beograda, nego čitavu sliku grada koja menja saobraćaj u Beogradu. Steknu se uslovi, nađe se novac da se to uradi i neko kaže nećemo to. Zašto nećete? Pa nećemo, na to politički ne odgovara. Kreću da se pozivaju na neku istoriju, kreću da mešaju jedan hrabri čin tog čoveka koji je tada deminirao most, zato što u tom momentu nije mogla da se pređe reka. I onda se postavlja pitanje zašto vi, ti ljudi koji se kao za to zalažu, zašto želite Beograđanima ono što ne želite sebi? Zašto vi ne živite u staroj trošnoj kući? Zašto vozite nova kola? Zašto nosite cipele i patike, a ne nosite opanke? Pa i opanci su deo naše tradicije, ali ih niko danas ne nosi. To je ružno, to je zloupotreba. Čak su mi neki tada govorili, neki unutar naše organizacije, nemoj da diraš tu temu, znaš. Rekao, ne, baš hoću, zato što ne vidim ni jednu stvar lošu u tome. Ni jednu lošu stvar. Da li treba tom čovjeku se zahvalimo? Treba. Pa nisu mu stavili ni ploču, ni tablu. I ne zna se, da. Ma ne zna se, ni spomenik. Daj da mu se zahvalimo. Ali nemojte, ljudi, da menjamo teze i da od nečega što je ruglo grada Beograda, i ne samo ruglo fizičko, nego neuslovna stvar, mi danas pokušavamo to da zloupotrebljamo u političke svrhe. Ja to neću da radim. Spomenik Stefanu Nemanji. Verujte da mi to ništa nije jasno u koje poenta te cele priče. Vi danas imate taj, ne samo Beograd na vodi, tamo onda, evo, gde je nekada bila železnička stanica, pa to ne može da se poredi. To danas postaje onaj lepših delova grada. I sad neko kaže nećemo spomenik. Pa dobro, nećete spomenik. Na kraju krajeva kažu da neće i metro. Spravo je svake vlasti. Čemu to prkošenje svemu i svačemu, iako je dobro? Pa dobro, oni, pa ne znam. Mislim da nisam dobar sagovornik. Mislim da ja nisam dobar sagovornik za tu temu. Jer ukoliko se sećate i kada sam bio deo opozicije na Novom Beogradu, to jest na nivou grada i republike, nikada nisam osporavao stvari koje su dobre, čak i kojih ja ne radim. Glasao sam u Skupštini grada za preko 30-40% stvari koje bih sam uradio, zato što mislim da je to nefer i licemerno. Što se tiče spomenika, pa ako dođu na vlast, mogu da ga izmeste. Kao i metro. Ja sam im rekao, mi ćemo da krenemo da kopamo metro. Ako Bog da, za 4 godine ćemo doći do pola. Jer otprilike za nekde 8-9 godine bi trebali obe linije metroja da budu gotove. A oni ako dođu na vlast za 4 godine imaju pravo da ga zatrpaju.
Kako, imate pravo, vi ga zatrpajte, pa kopajte novi za 40 godina i objašnjavajte kako treba da sedne komisija, da proceni, da analiziraju. Mi smo završili. Imamo studiju izvodljivosti, imamo nešto što je urađeno još pre 10 godina, konačno je nađen novac, završena je projektna sva dokumentacija, depo je počeo se radi na Makišu, mi ćemo krenemo da kopamo metro. Oni, brate, mi ne ga zatrpaju, šta da rade? Važna tema takođe prethodnih meseci, pa sad već možda možemo da kažemo i godina, jeste pitanje čistijeg vazduha u Beogradu i videli smo i brojne demonstracije u prethodnih nekoliko meseci kada je reč o tim ekološkim temama. I vi ste izjavili kako će Beograd biti jedan od najčistijih gradova. Kako? Pa ideja mi je, moramo da očistimo i zemlju da bi došli čistog vazduha. Drugo, ta tema čistijeg vazduha se takođe zloupotrebljava. Evo vidite, to se pokazalo da je zloupotrebljeno u političke svrhe, jer je sad odjednom više nema, zato što nam se nadvio rat nad glavom i sad odjednom nećemo svi da poumiremo ovde, da juče smo slušali kako će sve da nas potruju. Znate, kad neko dođe i kaže potruvaće se izgradnjom depoa Makišu, to je u nekim zemljama biste krivično odgovarali za širenje lažnih vesti i panike. Ne može preko noći da se reši pitanje, naročito u Beogradu, čistog vazduha, ja to otvoreno kažem ljudima, neću da ih lažem. Glavni problem zagađenog vazduha u Beogradu, koji je daleko od onoga kako se predstavlja. Ali ako ste primetili, vi imate te ruže vetrova koji nekada nanesu, a nekada ga nema. I čak i kada se prati ono, bio je jedan period kada je bio jako zagađen, pa je nekada nešto manje, ali činjenica da imamo problem zagađenog vazduha. Glavni problem su dve stvari. Prvi je veliki broj automobila sa starim motorima, Euro 2, Euro 3 motorima, koje se uvoze iz Evrope jer tamo više se ne koriste. Ljudi ovde kupuju automobile, podigao se standard, ali ne toliko da možemo da kupujemo nove automobile. Onda se uvoze kola koja već u Evropi se nigde ne koriste. To je prvi problem, ogroman broj novih registrovanih automobila. I drugi problem su vam individualna ložišta, gde ljudi i dan danas preko 200.000 vi imate to u gradu Beogradu. Znači, kako se to rešava? Prvo, podizanjem standarda, da dođu ljudi u priliku da kupuju nova kola raznoraznim subvencijama, možda subvencijama taksistima, možda kupovina novih kola taksistima, možda subvencijama za kupovinu novog automobila ukoliko se odlučite za ekološki auto. Individualna ložišta rešavate tako što stvarate uslove da se ljudi priključuju na gaz, što im stvarate uslove. To je proces i mi ćemo u to da uđemo. Takođe, ne znam, povećanje izolacije, učestvovanje, sad lokalne samouprave učestvuju u projektima izolacije, jer to smanjuje onda potrošnju energije. Ali to je proces u koji morate da uđete i koga moramo svi da budemo svesni. I da ne kupiš onda po svaku cenu auto koji je star 15 godina iz Evropske unije, zato što ga tamo neće ovde ti jeftino, jer moraš da budeš i sam svestan da time zagađuješ auto. Tako da ti ljudi koji koriste te teme u te predizborne svrhe, ja se time neću služiti. Molim vas, važno je još ovu rečenicu apropo čistog grada. Ja stvarno verujem da mi od Beograda za 4 godine, i imam već tu jasnu ideju, možemo da napravimo najčistiji grad u Evropi. I postoje razne akcije, hoću da pokušamo da uvedemo to u redovnu delatnost gradsku, da pored povećanja kvaliteta komunalnih službi, ulaganja više novca u sve naše komunalne službe i da bude očigledna usluga povećana koju ćemo pružamo, da uvedemo recimo jednu subotu, ali ne jednu subotu dva meseca, nego jednu subotu koja će da bude, što bi se reklo, konstantno u gradu Beogradu, da svi izlazimo, da svi sređujemo. Radna akcija. Pa radna akcija da će ljudi da se druže i da sređuju, a mi ćemo to da podržimo maksimalno sa svom infrastrukturom koju grad Beograd ima. Mislim da imamo veliku šansu da napravimo jedan lep i čist grad, na kraju krajeva ime nam tako kaže. Beograd je beli grad i mi treba da mu vratimo tu titulu. Da on takav stvarni bude. Jasno. Hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu za ovaj razgovor.